Predsednik Srbije Boris Tadić predložio je Skupštini da kandidat za predsednika vlade bude dosadašnji ministar finansija Mirko Cvetković. Opširni iz Beograda, Miša Brkić. Tadić je posle obavljenih konsultacija sa predstavnicima svih parlamentarnih stranaka i lista saopštio da je postignuta parlamentarna većina i da će novu vladu formirati Lista za evropsku Srbiju, koalicija oko socijalističke partije, koalicija za evropski Sandžak i Savez vojvođanskih Mađara. Sporazum je o raspodeli ministarskih mesta unutar koalicije za evropsku Srbiju i sa socijalistima već su potpisani i iduće nedelje očekuje se formiranje vlade. Tim povodom predsednica Skupštine Slavica Đukić-Dejanović kaže: očekujem da se pokrene inicijativa, odnosno da stigne predlog za zakon o vladi i zakon o ministarstvima. On će biti ponedeljak, utorak, možda i sredu na dnevnom redu Skupštine. Nakon zakona o vladi ide i konstituisanje, odnosno izbor vlade, tako da je dosta izvesno da će to već biti sledeće nedelje. Novu vladu čekaju i politički predstavnici Srba sa Kosova iz Demokratske stranke i G17+, kako bi dobili njenu sugestiju da li da se uključe u rad novoformirane Srpske skupštine. Poslanik Demokratske stranke sa Kosova, Goran Bogdanović, izjavio je da ta stranka neće učestvovati na osnivačkoj skupštini zajednica opština Kosova, ali da principijelno nije protiv njenog osnivanja. Bogdanović je zatim upozorio: mi imamo loše iskustvo sa raznim organizacijama koje su dole Srpska zajednica osnivala, i ja sjeti se samo Srpsko nacionalno veće Srpske zajednice srpskih opština, gde su bukvalno služile da blate političke neistomišljenike, a posebno Demokratsku stranku, posebno predsednika Srbije i predsednika naše stranke, i mi u takvoj organizaciji i sa takvim namerama i takvim ciljima sigurno nećemo učestvovati. Izborom predsednika, 6 potpredsednika i sekretara i konstituisanjem 30 odbora, Skupština je završila konstitutivnu sednicu koja je počela 11. juna verifikacijom mandata 250 novoizabranih poslanika. Parlament je za sekretara imenovao Veljka Odalovića, člana Socijalističke partije, za predsednika zakonodavnog odbora izabran je Vlatko Ratković iz Demokratske stranke, administrativni odbor će voditi šef radikala Tomislav Nikolić, a predsednik odbora za pravosuđe biće Boško Ristić iz Demokratske stranke. Iz Beograda za Glas Amerike, Miša Brkić.